U prostorijama Srednje škole Kraljica Jelena održana je još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Raška i Instituta za transfuziju krvi Srbije. I ovoga puta dobrovoljni davaoci krvi su pokazali interesovanje i kao mnogo puta do sada iskazali humanost na delu. Za prva dva sata akcije odziv je bio zadovoljavajući. Odličan je odziv, mi smo zadovoljni. Akcija je započela u 9 časova i evo negdje do sada oko 20 jedinica krvi je već, da kažem, obezbeđeno. Znači već se 20 ljudi odazvalo dobrovoljnom davanju krvi. Je li to dobro interesovanje iz vašeg iskustva s obzirom da je Raška malo mesto, moramo da kažemo, a vi imate iskustvo iz većih gradova? Jeste, pa naravno, ono kao gde, kad su veći gradovi u pitanju, normalno da će i odziv biti veći, i ali kada govorimo o Raški, apsolutno smo zadovoljni, ovaj broj već i delan i nadam se da će do kraja akcija traje do 15 časova, se još udvostručiti ili utrostručiti. To su neka naša očekivanja i mislim da će se vaši građani odazvati. Uvijek smo imali idealnu saradnju ovde, kako sa predstavnicima Crvenog krsta, tako i sa sugrađanima. Struktura davalaca krvi je različita i po godinama i po broju davanja. Zadovoljni smo što imamo i neke više struke davaoce, budući da smo mi radili ovde akcije i pre, pa imamo neke koji su već u našoj bazi, već ih imamo, poznajemo, ali dolazi dosta dece, budući da evo radimo ovde u školi, to su davaoci koji se prvi put uključuju, koji će verovatno buduće nastaviti da daju krv. E, za te prve koji dolaze da daju krv, da ih obavestimo, ako već nisu upoznati, oni pre davanja krvi dolaze kod vas na jedan pregled. Šta to podrazumeva? Jeste, pa samo davanje krvi se koncipira tako da svaki davalac prođe naš operativni sistem, onda pratimo nivo hemoglobina u krvi, znači svako ko ima taj neki višak može da da krv, a da mu bude dobro i da izađe odavde upravo onako kako je ušao, a onda ide neki lekarski pregled, nešto najosnovnije, neki razgovor sa davalcima i onda ukoliko procenimo da njihovo zdravstveno stanje adekvatno, mogu da nastave da daju krv. Da li se dešava da posle pregleda utvrdite da neko ne može tog dana recimo da da krv i da ga vratite? Pa da, ima takvih slučajeva. Prvo, što se tiče samog hemoglobina, postoji te neke dnevne varijacije, pa onda ukoliko neko dođe umoran sa posla ili nekog većeg rada i to verovatno će biti malo niži i onda eto, čak i nekad više struki davaoci ne mogu da daju krv. A što se tiče samog lekarskog pregleda, normalno postoje neki kriterijumi gde i zbog zdravlja samog davaoca i zbog onog koji prima krv nije poželjno da daju. To su obično neke prehlade, teži zdravstveni problemi, znači hronične bolesti, neke veće operacije, intervencije, antibiotici ili bilo što drugo od lekova, tu smo malo rigorozniji, ali opet kažem, jako sam zadovoljna, naši ljudi su generalno zdravi i većina onih koji dođu i odazovu se akciji zaista i daju krv. Ono što ovu akciju razlikuje od drugih je da je od danas i u Raški počela puna primjena zakona o transfuzijskoj medicini, koji između ostalog uređuje i oblast dobrovoljnog davanja krvi. Dobra stvar svega toga jeste što zaista u svakom trenutku imat ćemo rezerve i nijedan pacijent, niti osoba koja bude bila potrebna krv, neće čekati. Krv će čekati pacijenta. I više, koliko sam ja razumela, više neće biti onog, kako to se kaže, namenskog davanja ili porodičnog davanja krv. Upravo idemo ka tome, znači da obezbedimo krv, da ona čeka pacijenta, da ne moraju članovi porodice u toj situaciji kada su pod stresom i zbog svojih najbližih i to da se okupljaju, da daju krv, da obezbede. Kažem, uvek bi trebalo da rezerve sada budu zadovoljavajuće. Primenom zakona o transfuzijskoj medicini, da bi građani sa teritorije opštine Raška mogli u svakom trenutku da računaju na zalihe krvi, u svakoj akciji treba da učestvuje 80 dobrovoljnih davalaca. Zato i stoji poziv da građani u što većem broju učestvuju u akcijama dobrovoljnog davanja krvi, jer se nikada ne zna u kom trenutku će kome zatrebati ova dragocena tečnost. Dati krv je plemenit čin. Ovo je početak i ovo je danas bio prvi put. A povod mi je to što jednostavno humanitarno će pomoći nekome sigurno u Srbiji i jednostavno vidio sam od brata i od ostale porodice, od moje porodice da su oni davali i baš mi nekako imao sam potrebu to da uradim. Pošto ti je prvi put danas, za neke mlade koji će doći i koje će se ugledati na tebe, je li bilo teško dati krv? Pa ne, veoma opuštena atmosfera i ništa nije strašno. Da li prije i razgovor sa svima koji su ovde i koji rade akciju? Naravno, naravno.
U akciji dobrovoljnog davanja krvi danas su učestvovali i volonteri Crvenog krsta Raška i na taj način pomogli svima, a naročito onima koji dolaze prvi put. Danas kao i uvek sam tu da pomognem našim građanima da se snađu oko ankete koju popunjavaju, također da im priskočimo u pomoć u slučaju da im bilo šta zatreba i navedemo ih na sledeće korake koje imaju tokom davanja krvi. Dođe li možda neko samo da se raspita o akciji i da sazna kako to teče i kako se odvija? Pa da, dešavalo se. Najviše đaci, pošto se oni plaše, jer im je to obično prvi put, dođu čisto da izvide situaciju, šta se dešava, kako i kakvi su uslovi da bi oni mogli da daju krv. Koje vas akcije očekuju u narednom periodu? Pa do sada smo imali 3 akcije godišnje, međutim sada smo promenili to i imat ćemo 7 akcija u godini iz razloga što želimo da pomognemo našim građanima da ne moraju da traže pomoć i krv kada im je potrebna, već mogu da se obrate institutu koji će uvek biti tu da im priskoči u pomoć. Sljedeća akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Raška i Instituta za transfuziju krvi Srbije bit će održana 5. novembra.